Znate li kako Zagrebčani imaju neku glupovu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne. Kad dođu u Beograd, kažu, kako mi je lipo ovdje u Beogradu. Ne. Znaš, što to rade? Jebote, nas zajebava ili u čemu je fora? Znaš, kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrgne. Znaš, i ti si iz Beograda, jel da? Ne. Skoro mi je jedna Zagrebčanka rekla, čula sam da imate dobre komičare u Beogradu. Ne. Rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouznanjem imaju njihovi muškarci, kak je veliki, ne. Isuse, kaj se dogodilo, sinoć bio si kod tsunamija, ne. I uvek zovu Isusa u toku seksa, Isuse, da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa, je?